Ovaj svet je poludeo. Na šta konkretno mislite? Svi negde idu, moraju da rade, ponekad i 2 posla, a ni kući nemaju mir. Deca traže svoje, supružnik takođe. Roditelji su im bolesni, vode ih po lekarima, brinu o njima. I na ulici i u kući je buka i nervoza. Provedemo život rešavajući bezbroj problema, nesvesni da život prolazi. Nesvesni života samog. Jer kad rešavamo probleme, mi tada ne osjećamo život. A kad rešimo mnoge probleme, mi smo već stari. Onda uviđemo da nismo stvarno živeli. Ali tada je kasno. Život je prošao. Da, svima nam treba više slobodnog vremena. Da ne moramo negde da žurimo, da ne moramo stalno da rešavamo probleme, već da uživamo, osjećamo i osluškujemo život. Ponekad je lepo rešavati probleme, ali se stvarno živi samo onda kada radimo ono što želimo ili samo osluškujemo život. Raditi samo ono što želimo. Tačno. Ali to nije lako ostvariti. Mnogi to i nikad ne ostvare. Većina ljudi, koliko vidim, rade ono što moraju da rade. I nije čudo što ima toliko nesrećnih ljudi. Kako je to kod vas? Koliko vi slobodnog vremena imate da radite ono što želite? Koliko često možete priuštiti sebi i da ništa ne morate da radite, samo da uživate u tišini ili muzici? Trudim se u tome, ali nije lako. Stalno iskrsavaju razne stvari koje se moraju neodložno razrešavati. A vi? Imate li vi neki recept, neko rešenje? Vi ste psihoterapeut. Sigurno ste više napredovali u tom smislu od nas, običnih smrtnika. I ja sam običan smrtnik. I ja se trudim da što više radim ono što volim, što manje ono što ne volim. A i da nalazim vreme da jednostavno uživam u osluškivanju života koji prolazi. Eto, i sami to pomenuste. Život prolazi. Zar to nije vrlo tužno? Naravno da jeste. Tužno je to što sve prolazi. Sad bih mogao da se rasplačem. Kao što često i radim kad me snađu ovakva osjećanja. Ali to ne menja činjenicu da i dalje sve prolazi. Ne menja. Ali dobro je da se suočavamo sa tom činjenicom koliko god je to potrebno i bolno. Sve dok je potpuno ne osvestimo. A kada ćemo to potpuno osvestiti? I kako ćemo znati da smo prolaznost života potpuno osvestili? Šta vi mislite? Ne bi valjalo da ja budem neko ko daje odgovore umesto vas. Ovo je vaša psihoterapija, vaše upoznavanje sebe. Znam, do toga ću morati sam da dođem. Ali treba mi još vremena za to. Tek sam na početku. Mora postojati početak, a posle nekog vremena više nećete biti na početku. Bićete na putu do odgovora. Leptir,